ranije smo tražili mlekaru i zadrugu da povraća, to si je, ajde, mlekara kažu da je na mlekarsku, bila neka sam mlekarska, gdje nema mlekara, gdje nema, da povraća izvršimo na te dve zgrade. Nismo uspeli, tako stoji sad. Propadaju zgrade. Mi sad ulažem za nekog drugog, neću nek padne. Jer ja kao ovaj zvinjik, treba da uložim sredstva u zadrugu, jutro će kaže ovaj iz Pirot, jer to sa preko opštinu, koliko znam ili, će kažu to ne je vaše, će ju prodati nekom drugom. A ja sam uzeo pare i od tebe i od mene, od svi smo se kupili da ju renoviramo i da neću za sad, sve dok ne vidimo da ju vratimo možda. Mlekarska škola, mlekara ne postoji više. Zadruga ne postoji više, od koga da tražimo. E sad čujem, u Beograd mora da ide. Ta briga Beograd za Rasnicu ovdje, da li će se izvrši povraćaj zgradu ili neće. A tražili smo ranije, tu je Aca Našenac koji u Barje, to je preko Barje išlo zadruga, to Barje Čivlik. I da to je sve bilo 8. stembar, pa posle se delimo, kao i svaka zadruga što je bila ranije, tako smo i mi. E sad, kude se vodi to i preko koga ide, nemam pojma. Da li to sad opština raspravlja, da li raspravlja Beograd, priče kruže različite, a sad koje su tačne, ne znam. Da. A trebalo bi da vratimo zgradu i da ono da pokušamo da se vratimo. I da se, bar krov da se stegne, da ne pada. Te videla si tu, kad imam osvrku da je ispad. To je zadruga bila neka, to je građa. Moj deda ima knjižicu, ja imam to učešće kad su pravili zadrugu. Da li džabe ja imam to kada dokumentacija vam se vodi. Da. To za vreme komunizma pisano na jednoga, pa na drugog, na trećeg i više vlasništvo ne je selsko, nego je vlasnik 8. septembar ili ne znam ko.